mogli bi da počnemo sa nekim novim temama, novim starim temama u stvari. Možda je pametno da se ovaj put ne osvrćemo i ne analiziramo šta je bilo prethodnih dana. Svašta se stvarno izdogađalo, bilo je previše toga. Da bi stalo sve u neki pola sata, koliko ja volim da to spakujem. Ali s druge strane, opet ne mogu da zaobiđem priču koja me sada trenutno najviše muči, a to je priča o deci našoj, o početku školske godine i o svemu što se priprema za, pre svega za njih. Ovo što sada oni nekako žele da nam saopšte, a nemaju hrabrosti, nemaju srca, obraza i kako već to nazovite kako hoćete, to je onako jedan, čini mi se, finalni udarac koji treba da danas nas počini njihovoj volji, samovolji i kako god već nazovite to, i da našu decu konačno napravi malim robovima. Znači, dresura će početi od samog početka školske godine, bez obzira što oni tu govore sada o nekakvim segmentiranim delovima, crvena, zelena, žuta zona i šta ja znam. Vi ste verovatno već zaboravili na priču onu o JOB-u, o jedinstvenom obrazovnom broju. Ta priča će, čini mi se, kroz ovo sve što se priprema dobiti svoje finale i tu će verovatno ove godine već, jer niko nas u suštini ni obeveštava šta se sa svim tim događa. Kome god da sam postavio takvo pitanje, nisam dobio direktan odgovor ili odgovor bio vrlo uopšten u smislu ne brinite mi ništa, bit će to sve u redu. A šta je to što će biti sve u redu? Da nam se deca označe sa nebrojevima, pazite, da ponovimo, mi smo dobili jedinstveni matični broj svojevremeno sredinom 70. godina koji je čisto numerički kod. Ovo što će deca dobijati, to je alfanumerički kod od 16 karaktera koji će imati mnogo više, sadržati mnogo više informacija o deci nego što imati informacija u jedinstvenom matičnom broju. Znači, tu će biti pohranjeni svi podaci o detetu. Ali, to je samo privremeno rešenje koje će poslužiti upravo do onog trenutka dok ovo što se sada radi sa takozvanom imunizacijom ne odradi svoj glavni posao. A glavni posao će u stvari biti to da ćemo mi postati neki, kao što sam već rekao, klasteri nekog velikog računara i gde će oni moći da barataju sa nama u nekim okvirima koji će biti vrlo, vrlo široki. Ako to učine sa decom, znači, naš podmladak će biti bukvalno blokiran za neko duže vreme, a možda i za trajno, jer mi ne znamo šta mogu te njihove hemikalije koje ubrizgavaju, što nama, eto, vidite, plan je i da se deci to ubrizgava, i šta će moći tek sledeće generacije toga koje treba da dođu. Znači, morat ću da vam skrenem pažnju da Pfizer već ima sledeći korak pripremljen. To je nešto što, upravo, ne znam, taj naziv je tako složen, da verovatno su ga tako napravili da bih ja teže izgovorio. Znači, Comirnaty. To je sada najnovija generacija koja će doći posle ovog Pfizer-BioNTech-a i koja će biti upravo to što njima treba. Znači, u kombinaciji sa onim već pominjanim tehnologijama, znači grafen, oksid i tako dalje, to će biti onaj, kako bi se reklo, ne šlag na tortu više, nego jagoda na šlagu. Znači, nešto što će da finalizuje ceo taj projekat, da ga zaokruži i onda ćemo mi biti jedni kiborzi koji će biti u funkciji, potpuno u funkciji njih.
Znači, mi ćemo morati da radimo i ono što nam ne više narede, shvatate, nego oni će moći da direktno kroz, mislim sad da ovo zvuči kao fantastika, ali verujte mi da nije uopšte nikakva fantastika, da je to realnost koja nam se strašno približila. Znači, oni će moći direktno preko našeg mozga da deluju na nas i mi ćemo izvršavati upravo naređenje koje nećemo dobijati ni putem glasovne komande, ni putem nekih mailova, papira, SMS-ova i šta ja znam šta sve još. Znači, to je već rešena stvar, to je već završena priča. Ono što mi možemo da uradimo u ovom trenutku, ono što mi moramo da uradimo u ovom trenutku, ja bih zamolio sve roditelje koji imaju školsku decu, pogotovo onu decu koja su uzrasta od 12 pa na više godina, znamo da je to uzrast koji su oni sada odredili kao neki uzrast koji može da primi vakcinu, da se oštro suprotstave tome i da ne dozvole da se to dogodi. Jer mi zaista ne znamo ni sa ovim što su do sada ubrizgavali ljude šta sve može da bude. Slučajno sam preko jedne prijateljice koja me pozvala u tu grupu ušao u jednu jevrejsku grupu izraelsku, gde su upravo se okupili ljudi koji su žrtve vakcinacije. Vi znate da u Izraelu oko 70% ljudi vakcinisano. Vi znate da se tamo davala samo Pfizerova vakcina i nijedna druga. Čitajući te komentare, malo je taj prevod, pošto oni pišu tim njihovim hebrejskim i onda postoji samo onaj automatski Google-ov prevod. Malo jesu nespretni prevodi, ali može da se razume šta tamo piše. Znate. To su tako stravične posledice, znate, od onih neuroloških problema tipa trnjenja ruku, nogu, oduzimanja ruku, nogu, drhtavica, od temperatura raznih koje se javljaju iz čista mira, od temperatura, zonskih temperatura. Ljudi pričaju o tome kako prvo im gori glava, a zatim se to spušta prema nogama, glava postaje hladna, probija hladan znoj i tako dalje. Neke stvari se daju generalizovati, tipa oticanje limfnih čvorova ispod pazuha, onda to zgušnjavanje krvi, žena priča kako kad su nisu mogli da izvade krv kad je dospela do bolnice hitne pomoći ili već ne znam dokle, i kaže kad su na kraju uspeli da uzmu nekakav uzorak krvi, da je ta krv bila crne boje. Onda su oni rekli, ne, vi ste dehidrirali, sad ćemo mi vas malo na infuziju, onda i tu nešto krenulo naopako. I mislim, gomila tih priča, koje nije to 10 ili 50 ili 100 priča, to su verovatno hiljade priča, ali ja nisam stigao daleko, vidim da grupa postoji već jako dugo. Znači da je to 13 nedelja, su recimo zadnji komentari koje sam ja pročitao, znači stigao sam unazad koliko je to. Ako kažemo da je ugrubo onako 4 nedelje, 1 mesec, znači da je to oko 3 meseca recimo unazad. Tu su već ljudi koji su dobili i treću dozu i te posledice su stvarno stravične u nekim slučajevima. Sada pazite, imajući u vidu sva ta iskustva, mi ne smemo ostati ravnodušni prema tome. Ako su već nagovorili hiljade ljudi, shvatate, napravili su sada tu pauzu letnju, kada nije bilo toliko obolelih, jer navodno, pa eto vidite, to je zato što se toliko i toliko ljudi vakcinisalo, i onda su ljude ubeđivali da se vakcinišu zato što eto, moći će da idu na more, moći će da putuju, lete avionom i tako dalje i tako dalje. I masa ljudi je legla na tu priču, naravno. Hoću da idem na more, meni se ide na more i ja ću po svaku cenu. Pa su se cele porodice vakcinisale, znate, muž, žena i troje dece. To je strašno. Znate, zbog 15 dana ili 10 ili 15 dana provedenih na moru, da vi sebe izlažete nečemu što je potpuno neprovereno. Znate. A definitivno je neprovereno. Jer da je
provereno, da oni znaju sigurno šta se tu događa i kako se događa, vi ne biste morali da potpisujete nikakve saglasnosti. Ja za Boga, samo se zapitajte jednu stvar. U apotekama našim postoje lekovi, preparati koji su daleko opasniji sa svojim neželjenim efektima nego što je ta njihova bezopasna, govorim njihovim terminima, bezopasna vakcina, jeli? Ti preparati se u apoteci dobijaju čak vrlo često farmaceut ni ne upozori pacijenta na moguće posledice tog leka. Znači, vi ne morate da, evo recimo, uzmemo samo najbanalnije penicilinske preparate. Mnogo ljudi je alergično na taj penicilin. Znači, meni bi logično bilo da taj farmaceut kaže svaki put, jel niste alergični na penicilin, jel to u redu? Ili vodite računa, ako niste do sada uzimali, ovaj penicilinski preparat može doći do takve i takve reakcije i onda da negde uputi čoveka šta treba da radi u takvoj situaciji. Pazite, to su opasne stvari, jako. Anafilaktički šok može da ubije čoveka vrlo brzo. Opet, vama niko ne traži u apoteci da potpišete saglasnost, da uzimate to na sobstvenu odgovornost, nego vam daju samo na osnovu onoga što je lekar napisao. Znači, lekar je napisao da vi treba da pijete taj antibiotik i on će vam dati taj antibiotik. Sa upozorenjem ili bez? A obično bez. E sad, pazite, vi dobijate nešto što je krajnje neprovereno. Oni vam poture papir da vi potpišete da to primate na sobstvenu odgovornost i jednostavno oni su se ogradili od svega. Šta god se vama desilo, oni će reći, čujte, vi ste se složili sa tim. A niko vam nije rekao, recimo, eto, konkretno za taj Pfizer, da se klinička ispitivanja završavaju krajem 2023. godine. Znači, ta vakcina je još u povoju ispitivanja. Znači, ta vakcina je potpuno neproverena priča. I vi sada treba da kao razmislite pod pritiskom, naravno, počeš i od školskog osoblja, znači od nastavnika, pedijatra, odnosno kako se pedagoga, jeli, nije pedijatar, nego pedagog koji radi u školi, znači ta PP služba, kako oni kažu, pedagog, psiholog, da oni vrše pritisak na decu i na roditelje da se deca vakcinišu. Razmislite dobro. Mislim, ne mogu ja da kažem, ako neko veruje u to, možda njemu i pomogne, znate. Koji je osnovni preduslov da bi čoveku Bog pomogao? Pa da veruje u njega, znate. Ako vi ne verujete u Boga, Bog vam ne može pomoći. Nikako, znate. I u bilo šta drugo. Znate, u lek koji ste dobili, koji treba da vas izleči od nečega, ako vi ne verujete u to, ako vi sa skepsom počnete taj lek da pijete, teško da će on vama pomoći. Znači, vodite računa o tome da ne srljate, nemojte, ako ste vi već uradili nepromišljenu stvar, nemojte vašu decu gurati u to. Znate, mislim, moja deca su išla u školu, mene su jako zapamtili u svakoj školi u kojoj su moja deca išla. Kad god je ispao problem, a ispadali su nažalost problemi i sa sinom i sa čerkom, ja sam otišao u tu školu gde su oni išli, bilo da je to bila osnovna ili srednja škola, jer bilo je i na jednom i na drugom mestu incidenata nekih. I ja nisam izlazio odatle poražen nikada. Znači, nikada nisam izašao, a da nisam isterao ono što sam hteo da isteram. Znači, vi samo možete da to uradite, da zaustavite, da sprečite i da spasite svoju decu. Jer to nisu samo vaša deca, to su deca svih nas. To je naša budućnost. To je budućnost ove zemlje. To je budućnost ovog naroda. Oni treba sutra da budu nastavljači naših slavnih tradicija. Oni treba da budu oni koji će ovu zemlju staviti na svoje mesto, odnosno na pravo mesto. Mi nismo mala zemlja. Nemojte se zavaravati tim. Mi nismo mali narod. Mi smo i velika zemlja i veliki narod. To što nam je površina mala, to što nas brojčano ima malo, ne znači da mi nismo veliki narod. Znate, mislim, imajte u vidu to da je prvo, pazite, ali prvo
pismo koje je ikada pronađeno sa 26 karaktera, 26 slova, pronađeno, znate gde? Tamo gde sada gori đubre u okolini Beograda. Znači, Vinčansko pismo je najstarije pismo, koliko ja znam. Možda grešim, neko će me od istoričara ispraviti ako grešim, ali koliko ja znam, 9000 godina je to staro. Kada bi tako nešto, kao što mi imamo u Vinči, ili Lepenskom viru, ili ko zna koliko ima još nalazišta koje nisu ni zagrebana, kad bi to imali i kada bi mi to iskoristili i kada bi mi to uredili, sredili napravili neku priču oko toga, znate, ne bi ljudi više išli da gledaju ruševine starog Rima i da gledaju Akropolj, niti egipatske piramide. Ovde bi bio taj centar sveta. I ja duboko verujem da ovde jeste centar sveta. Da je ovde taj, to magično mesto, božansko mesto, mesto božanske, gde se sliva božanska energija i koja upravo čini nas takvima kakvi jesmo. Naravno, ceo taj potrošački sistem i ceo to božanstvo koje su nam nametnili, božanstvo tržišta, je mnogo ljudi upropastilo. I mnogo ljudi više nisu ono što bi trebali da budu. A ja se nadam da to nije nepopravljivo. Ali opet znam da je teško čoveka koji je ušao u tu kolotečinu, koji je ušao u tu priču, ne mogu vratiti na stari put. Jako teško. Ali njegovu decu mogu. I mi svi možemo. I mi svi možemo ako se malo potrudimo. Znate, ako neko ima problem sa tim da se sukobi sa autoritetima tipa razrednog starešine ili direktora škole, nije problem, pomoći ćemo. Ima nas koji smo spremni da pomognemo. Znate, ali nemojte to prepuštati i reći, rešit će se to samo, neće ništa da se reši samo od sebe. Ako vi ne budete reagovali, ako vi ne budete oštri u tome, ako vi ne postavite crvenu liniju preko koje ne sme da se pređe, niko drugi neće. Znači, niko se o vašoj deci neće starati bolje od vas. Budite uvereni u to. I nemojte prepuštati to nikome drugome. Dajte, ljudi, organizujte se, sada je pravo vreme, nekoliko dana je samo do početka škole. Oni će vrlo brzo ući u tu priču, oni će vrlo brzo ubaciti tu trovačinu u škole. Oni će napraviti scenu kao što je sad prave, shvatate. Kao što sada pune bolnice. Znači, to je sve organizovano, dirigovano. Recite vi meni kako je neko mogao pre 3 meseca da zna da će 15. avgusta da počne novi talas. I počeo je 15. avgusta. Znači, taj 15. avgust plus minus nekoliko dana, to je upravo taj moment kad je počelo se povećava broj. Znači, nije slučajno, namerno se sve radi. I isto tako neće biti slučajno kad vidite šta će sve da se događa sa našom decom. Znači, moramo reagovati i zadnje vreme da nešto pokušamo. Ako sada ne uradimo ništa, mi nemamo budućnosti. Mi ćemo definitivno biti osuđeni na to da budemo robovi. Znači, onda će Rio Tinto, ne jedan Rio Tinto, nego će se pojaviti još 10 takvih koji će da zagade celu Srbiju do te mere da više neće trava da raste iz srpske zemlje. Ne smemo ni to da dozvolimo. Znate, toliko malo vremena imamo, a toliko posla je pred nama, da mi jednostavno moramo da se probudimo pod hitno i da krenemo u neku akciju i da krenemo da nešto konkretno radimo. Nije poenta okupljati se na ulici. To su neka prošla vremena. To je završena priča, znate. Jer, shvatite, neko okupljanje na ulici koje bi imalo svrhu, to bi moglo samo da bude neki oruženi sukob koji u ovom trenutku nikome zaista ne treba.
Ali zato možemo da vršimo pritisak upravo tamo gde oni najmanje, gde oni misle da dominiraju, gde nas najmanje očekuju. Znači, napravimo mnogo veći pritisak na društvenim mrežama. Pali, vidite da pali. Vidite da, da se uvećavaju brojevi fact-checkera, pojavljuju se sve novi i novi fact-checkeri. Ljudi se pojedinačno sada kontrolišu, znači oni koji je jako problematičan, on se prati, njegove objave se pregledaju i to ne više neki algoritam veštačke inteligencije, nego ljudi analiziraju to šta ko od nas zna, šta ko od nas piše i do koje mere smo mi došli do nekih saznanja koji ne bi trebalo da znamo. Znate, ali oni sami nama serviraju informacije, a mi smo glupi ako to ne iskoristimo. Znači, mi moramo da ih bijemo njihovim oružjem. Znači, postoji sve na netu, samo treba malo prokopati po netu, malo znati kako se to radi i onda ih udarati njihovim oružjem. Oni ne mogu dugo da izdrže. Njihov sistem je pred raspadanjem. Verujte mi, ponavljam to po ko zna koji put. Taj sistem je pred pucanjem i mi možemo uz mnogo truda, znači neću reći uz malo truda, nego uz mnogo truda mi možemo da ih sada slomimo. Ovo nam je sada prilika. Ako ovu priliku propustimo, bojim se da drugu nećemo dobiti. Znači, ajmo da nekako pokušamo da se organizujemo na neki način, da delujemo sinhrono, da udaramo na jedno mesto. Znate, kažu da su u srednjem veku vitezovi, kad napadaju neku vojsku stranu, udarali tamo gde je stjag, tamo gde je zastava vladara. Znači, to je centar, to je komandni centar te vojske. Udaraš tamo i satireš. Tako i mi isto. Moramo sada da udarimo u srž problema. Moramo da ih udarimo i njihovim oružjem, da ih pokušamo da ih slomimo. Nisu daleko od toga. Verujte mi da nisu daleko od toga. Ovi naši su više pogubljeni. Vidite šta rade. Sve manje lekara se eksponira po mrežama, nego i po televizijama. Oni već sami shvataju da to što oni moraju da rade gubi svaki smisao. I onda poturaju tamo nekakvog veterinara koji lupeta gluposti i koji priča neke nebulozne priče svako jutro u jutarnjim programima raznih televizija. Znate, nije to slučajno. Nije to slučajno jer oni shvataju da moraju već da prave sebi odstupnicu. E, kako će oni to izvesti, to neka sad oni razmišljaju. Ali mi smo na potezu. Znači, mi moramo sledeći potez da napravimo da bi njih priterali u ćošak. Onog trenutka kad oni budu u ćošku, oni se predaju. Znači, oni ne mogu dalje. Isto tako i ovi političari koji ih podržavaju, koji celu tu priču guraju, i njima se bliže izbori. I oni će morati da popuste. Znači, to su sve momenti koje mi moramo da iskoristimo u ovom trenutku. Jer samo tako, i samo zajedno, i samo sinhronom akcijom možemo napraviti nešto, ali verujte mi, molim vas, pre svega posvetimo se problemu sa decom koji nam se nameće, jednostavno se nameće taj problem. Mi moramo to pod broj jedan da rešimo, pa tek onda sve ostalo. Znači, deca su nam apsolutni prioritet. Molim vas, učinite nešto. Tako vam Bog pomogao.